isto mesto, isto vreme, nove teme i još pozitivnije energije. Poštovani gledalci, dobrodošli, gledate jutarnju kafu, ja sam Tamara Stojmirov. Na samom početku predstavit ću mog prvog gosta za danas, predsednik Pokreta za preokret i član predsedništva Saveza za Srbiju, profesor dr. Janko Veselinović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kako ste, gospodine Veselinoviću? Odlično, drago mi je da vas vidim u ovako lepom okruženju. Moram priznati da sam prijatno iznenađen kako u ovoj novoj sezoni izgleda televizija naša i kompletan studio, televizija i ovaj studio u kome sedimo i nadam se da ćete odavde širiti puno pozitivne energije i da ćete imati puno lepih vesti. Da, evo možda gledalci naši ne znaju, ali onako na izgled mi izgledamo isto, ali spolja to baš i nije tako. Tako da ja sam rekla, javljamo se sa istog mesta, ali prevashodno sam mislila na brojeve na televiziji. Samo da kažem našim gledalcima, telefon za uključenje 011-415-9800. Dakle, možete nas dobiti na 011-415-9800. Gospodine Veselinoviću, leto za nama obeležilo je osnivanje Saveza Srbije, tako? Tako je. 2. septembra je zvanično osnovan Savez za Srbiju jednim lepim događajem u Sava centru. Međutim, mi smo tokom leta stvarali Savez za Srbiju, razgovarali, međusobno usklađivali naše poglede na Srbiju danas i na kraju to je urodilo plodom usvajanjem 30 tačaka našeg programa, što je polazna tačka za prevazilaženje svih naših razlika, jer članice Saveza za Srbiju su stranke i pokreti od levice do desnice, stranaka centra, i bilo je potrebno da stavimo razlike po strani, da kažemo, ljudi, kuća nam gori, ajte da gasimo požar, ajte da imamo dobre uslove, da se pripremimo, da stvorimo uslove za poštene izbore, da nakon tih izbora niko od nas ne sedi u toj budućoj prelaznoj vladi, koja može biti oročena na godinu dana, da u tom periodu stvorimo uslove da profunkcioniše pravni sistem, pa da nakon toga imamo opet jedne izbore na kojima će svako od nas izaći sa svojim posebnostima u smislu da ćemo biti ponovo normalna zemlja. Neki pitaju da li je to moguće za godinu dana. Mi smatramo da jeste, da mi imamo kapacitet kao društvo da se otrgnemo ispod diktature, jer mi nismo predodređeni da živimo u diktaturi i ja sam siguran da naši građani čekaju demokratiju i čekaju da mogu slobodno da kažu ono što misle. A gospodine Veselinoviću, imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Imamo, dobro, niste bili strpljivi, dakle 011-415-9800, ukoliko želite nešto pitate gospodina Veselinovića, možete svakako to učiniti pozivom na ovaj broj. Sad, gospodine Veselinoviću, da se osvrnemo na ono o čemu se dosta pisalo i dosta pričalo, vi ste čvrsto verovali da će se Savez oformiti, međutim, postojali su oni koji su govorili spojit će se nespojivo samo kako bi se Vučić srušio, narodski rečeno. Da krenemo od ovog posljednjeg što ste rekli. Malo pre sam rekao da smo se obavezali javno da niko od nas neće da uđe u narednu vladu koju bismo stvorili nakon rušenja, da tako kažemo, Aleksandra Vučića. Dakle, nije nam cilj da zasednemo u neku fotelju nikome od nas, već nam je cilj da stvorimo normalno društvo. A to da smo mi u Pokretu za preokret verovali za ujedinjavanje opozicije, govori činjenica da smo mi već na beogradske izbore izašli zajedno sa nekoliko stranaka, zajedno sa gospodinom Đilasom i da smo ostvarili relativno dobar rezultat. Međutim, ne odličan iz razloga što je 30% glasova rasut. Dakle, Aleksandar Vučić
nije imao većinu u Beogradu, već je 30% glasova otišlo u vazduh. I zbog toga sam čvrsto verao da to više ne sme da se desi i svi ljudi u Savezu. Neki od njih nisu bili članovi Saveza za Beograd koji smo imali kako smo izašli na izbor. Međutim, i oni su uvidjeli da bez ujedinjavanja nema pravog rezultata. A zašto je spojeno, mogli bismo reći, nespojivo? Naizgledno je spojivo. I zbog čega su tu stranke desnice, levice i centra? Pa iz razloga što nije važno da opet pomenemo požar. Ko će požar gasiti sa leve, desne strane ili desne strane, ili ko će požar gasiti u, ko će plamen gasiti u centru. Važno je da se požar ugasi i da vidimo što nam je ostalo od kuće u kojoj živimo i da vidimo kako da je obnovimo, da mi i naša deca možemo u njoj da živimo ne stideći se komšiluka. O poštenim izborima odmah nakon uključenja gledalaca. Dobro jutro, poštovanje. Halo? Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Pa zovem iz Novog Sada. Naime, pozdravljam i početak vaših emisija koje su nam preko leta debelo nedostajale, a također i pozdravljam gosta, a i sljedeće koji će vjerojatno biti također kvalitetni. Ono samo što bih hteo da kažem ovako vezano za to, da jednostavno što pre moraju da izađu sa zahtevima šta vlast, odnosno i da se obrate i Evropi i svima, šta vlast treba da uradi da izbori bidu kudi kamo korektni. Ako sa 800.000 glasova SNS možda barata, pa nema to šanse da bilo ko dobije izbore. U ostalom, izjava Vučića, ovome njegovom bivšem saradniku i Šekrinu je bilo, nije važno ko glasa, važno je ko broji. I na kraju kad smo videli i peglane listiće i tako dalje, sve to nikom nije sumnjivo u celom našem pravnom, policijskom i ostalom sistemu. Dobro, imate li neko konkretno pitanje osim saveta? Da budemo jasni, ja sam razmenio petu punoletnost, znate. Ali ono što bih sam teo da vas zamolim, ako možete, naime, kod vas je bila pred kraj ove sezone jedna gospođa koja je u novoj partiji penzionera. Dobro. I ona je dala neki broj svoj i tako dalje. Ja sam teo da se uključim ponovo i nekog advokata u Beogradu. Dobro. Međutim, nisam uspeo. Gospođa Dragica. Posle toga više nije bilo emisije i tako je ostalo to. Jako mi interesuje da li u Novom Sadu postoji neki advokat koji prihvata da zastupa interese sitnog, ba u Novom Sadu imam bar 50.000 penzionera, možda i više. Dobro, evo već tokom emisije mi ćemo vam dati broj telefona na koji se možete javiti. Nema problema, hvala vam. A naredne nedelje, eto, neko će biti gost. Puno ljudi je jedva čekalo da se pojavite. Dobro, hvala vam najljepše na lepim rečima. Gospodine Veselinoviće, biste prokomentarisali da mora da se reaguje i da se izađe sa zahtevima, kaže gospodin. Apsolutno. Rekao bih kao da je pitanje naručeno, a zaista nije. Ja pozdravljam prvo mog sugrađanina iz Novog Sada. Posle ću nešto i o novosadskim temama. Ja bih rekao, da se samo osvrnem na Novi Sad, da je stanje u Novom Sadu kudi kamo gore i teže i alarmantnije nego u Beogradu. Međutim, o tome se uopšte ne priča, zato što je tamo medijski mrak apsolutan. Ovde neka vest. U Subotici je 10 puta još gore. Kada dođemo tamo na ulicu, onda nas i napadaju, naravno, pod zaštitom gradonačelnika Subotice, koji je poznati čupač grkljena. Kada su u pitanju izbori, gledalac je lepo rekao, Srpska napredna stranka ima unapred broj glasova koje ne može niko da dostigne zato što su ti glasovi unapred kupljeni. To je neki 20-25% glasova ljudi koji inače izlaze na izbore. Dakle, taj deo glasova Srpska napredna stranka kupi, dobije kroz ucene,
pretnje ili ukrade na biračkim mestima. Najveći broj kupi već unapred, tako da su im krađe ostavljene za neke sredine u unutrašnjosti, zabijenim mestima i Kosovo i Metohiju, gde znamo već kako se glasuje broje. Dakle, zamislite vi, evo da uzmemo sportski rečnik, da u jednoj košarkaškoj utakmici, koja se igra do 100 poena, jedan tim dobije 25 poena unapred. Zamislite vi ovu drugu ekipu. I plus kod potkupi sudiju. I ima sudiju na svojoj strani. Pravo ste. Zamislite vi ovu drugu ekipu, koji to NBA igrači treba da budu u njoj da bi dostigli ovih 25 poena koje Aleksandar Vučić kupi, dokupi, uceni. U tom smislu, Savez za Srbiju ima ozbiljan zadatak kako da spreči da stranka sadašnjeg aktualnog predsjednika Republike, da mu ne pominjem ime, ne uđe u izbore na taj način. Mi se spremamo sa jednim dokumentom, zajedno sa strankama i pokretima koji nisu još uvek u Savezu, možda neće ni biti neki, da napravimo jedan dokument sa kojim ćemo izaći pred režim i pred međunarodnu zajednicu. I reći ćemo, ovo su te tačke, ovo su naši zahtevi, mimo ovih zahteva, ukoliko oni ne budu ispunjeni, nema poštenih izbora, mi na njih možda nećemo ni izaći, odnosno ako ne budu ispunjeni zahtjevi, nećemo sigurno izaći i mi nećemo priznati te izbore. Mi ne otkrivamo detalje tog dokumenta zato što taj dokument zajedno rade i članice Saveza za Srbiju, zajedno sa drugim partnerima i mislimo da taj dokument treba da bude zajednički dokument celokupne srpske opozicije i svako onaj ko ne bude prihvatio taj dokument znaće se da u stvari ne pripada opoziciji. Jer ne znam, ima li čega normalnijeg od toga da na izbore uđete sa jednakim pretpostavkama i sa jednakom šansom da dobijete poverenje građana. Ja sam danas doneo u vašu emisiju i ustav jedan sličan nad kojim se Aleksandar Vučić zakleo kada je postajao predsjednik Republike Srbije. Istina, moj je malo, kao što vidite, pohaban, označen, podlačen, jer ga koristim... Nešto se čitalo, jo? Nešto se čitalo, mislim da ga on nije posle ni otvorio. A da ga je otvorio, sigurno bi mogao da vidi da u članu 3, među prvim članovima, dakle, ovog ustava, piše nad naslov vladavina prava, kaže, vladavina prava je osnovna pretpostavka ustava i počiva na tuđim ljudskim pravima. I onda kaže, vladavina prava se ostvaruje slobodnim i neposrednim izborima, ustavnim jemstvima ljudskih i manjinskih prava, podelom vlasti, nezavisnom sudskom vlašću i povinovanje vlasti ustavu i zakonu. Dakle, jedno od osnovnih načela ustava Srbije jesu slobodni i neposredni izbori. Da li ih imamo? Nemamo. I još jedan stav u petom članu ustava, poslednji stav, kaže, političke stranke ne mogu neposredno vršiti vlast, niti je počiniti sebi. Šta znače ova dva člana, odnosno član 3, poslednji stav u članu 5, znače prvo da nema vladavine prava ukoliko nema poštenih izbora. Mi nemamo poštene izbore, mi nemamo vladavinu prava, mi nemamo podelu vlasti na zakonodavnu, izvršnu i sudsku. I na kraju, ostvarilo se ono najcrnje što je Ustav zabranio, da politička stranka neposredno vrši vlast. Dakle, nema između Srpske napredne stranke i vršenje vlasti posrednik u smislu skupštine vlade ili drugih izvršnih organa, već oni, odnosno on, neposredno vrši vlast. Videli smo šta se ovih dana dešavalo u Vojvodini, konkretno u Vrbasu, i kako su partijski aparati
poslanici, konkretno koordinatori za određene oblasti, naredili da 30 i nešto policajaca izađe da skloni baštu usput legalno postavljenu, za razliku od činjenice da na Pančićevom vrhu je podignuta celokupna krčma, restoran ili kafana, kako je god nazvali, bez jednog jedinog papira. Dakle, Aleksandar Vučić je pogazio dokument nad kojim je položio zakletvu i mi nemamo pravne države i moram da se vratim na to, bez poštenih izbora nema pravne države. Dobro jutro, poštovani gledalci. Halo, dobro jutro. Halo. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Gorica se Karabor me ovdje. Poštovanje, Gorice. Imala bih prvo da vas pozdravim, jer sam se zaista zdržavala, a tu mi je laptop, pa sam pogledala neke stare emisije i tako dalje. Dobro. Da bih oželjila želju, dok niste radili. Imala bih prvo jedno pitanje, pozdravljam i vaše goste i tako dalje. Hvala. Da li postoji, Tamara, mogućnost da pozovete emisiju Branka Dragaša? Branka Dragaša, dobro, potrudit ćemo se. On je ekonomista, dobro, ekspert za ekonomiju. To je prvo pitanje. A drugo pitanje je za vašeg današnjeg gosta. Dobro. Da li, sve ja to razumem, i sad ovo što priča, i svaki put kad dođu, da li Vuk Jeremić, da li bilo ko. Ja se stvarno najlepše izvinjavam, ja volim da vas čujem pre svega, da vas gledam, ali moram da razmišljam i kako ću da platim telefonski račun kad mi dođe na kraju meseca. Dobro. Znači, običan narod, zaista nemam ništa protiv, vaš gost jako lepo izgleda i tako dalje, tako dalje, ali moj muž nema takvo delo kako ima vaš gost. Dobro. I ne samo on, nego svi političari. Ja sam sad u subotu bila sa mojim mužem u opštini Stari Grad. Mislim da na ovu nesreću, nažalost, ovo je kao elementarna nepogoda, samo što ona traje kratko u odnosu na 2012. do 2018. koja je još uvek kuća. To prvo. A drugo, mislim da se mnogo razvlači pita. Zato sam vas pitala za ovog gosta, ako je moguće da ga pozovete, zato što on to mnogo brže, valjda zato što je ekonomista, nemam pojma, ja sam ga zaista slušala više puta na raznim kanalima, info i tako dalje, intervjue, zato što čovek, on ne pominje ime. On kaže, mislim, to je vrlo ružno, ali nemate drugu mogućnost. On kaže, ili diletant, ili bandit, ili komunjara, ili on ne pominje ime predsednika. Zato što mu je, toliko je veliki rodoljub i žao mu je naroda, da uopšte ne pominje ime čoveka koji je sve to unakazio. Jer doveo naroda, zašto bih ja razmišljala da ja vas pozovem? Znači, bolje da manje razgovaram da bi se neko drugi uključio. Ali ne da manje razgovaram da bi manje platila račun. Znači, a mislim da ovi su ljudi fenomenalni. Oni imaju veliki potencijal, ja to sve razumem. Ali mislim da malo i razvlače pitu. Dobro, Gorice, li imate neko konkretno pitanje? Kada ne imali para, kao što običan narod nema, mislim da bi se išlo mnogo brže. Da li imate neko pitanje? Pa ako može da mi odgovori, gost neka mi odgovori. I svako dobro vam želim. Hvala i ja vama također. Gospodine Veselinović, vratno je neukusno pričati o tome kog koja odela nosi, ali znam da ne nosite odelo kao što nosi recimo Čeda Jovanović. Čarape Čeda Jovanovića koštaju više nego moje odelo, ali ne bih o tome. Radim na fakultetu i vrlo otvoreno ću reći, profesori univerziteta su bedno plaćeni. Profesor mog ranga, vanredni ili redovni profesor, ima platu 75.000 dinara. I svi oni koji su, ajde da kažem, u najboljim godinama, profesori, razmišljaju da odu iz ove zemlje, jer ne mogu da se porede njihove plate sa platama kolega stotinja kilometara kada uđu u Evropsku uniju, naročito profesori koji rade na prirodno-matematičkim fakultetima, poljoprivrednim fakultetima, tehničkim fakultetima,
čije plate kolega u Zagrebu ili Ljubljani ili Budimpešti ili Bukureštu su 2 ili 3 puta veće, da ne govorimo o platama u drugim zemljama Evropske unije. Moramo pričati vrlo otvoreno. Ja ne želim i vređa me kada kažu pojedini ljudi, svi ste vi isti. Ja od politike nemam nikakvu korist, materijalno mogu da kažem da imam samo štetu, međutim ja se politikom bavim zato što smatram da neko mora da kaže danas trenutno da je stanje u Srbiji neodrživo. Ja neću da koristim termine bandit, lopov i tako dalje za predsjednika Republike, pre svega zato što ja smatram da on nije legalni predsjednik Republike, da je on i prethodne predsjedničke izbore kupio. Ali sada ću dati odgovor na posredno pitanje koje je gospođa postavila, da li mi treba da više razgovaramo sa građanima. Da, ja sam juče bio na pijaci, možda sam mogao da kupim robu u marketu, otišao sam na pijacu, razgovarao sa ljudima koji rade, koji se bave poljoprivredom i čuo sam od njih stvari koje možda znam, ali su oni bili mnogo slikoviti. Dakle, oni su 2009. godine, 2010. godine imali subvencije po hektaru poljoprivrednog zemljišta 14.000. Sada imaju 4.000. Vratit ću se opet da pričam o pijaci. Neki dan sam išao u Vršac na jednu od tribina Saveza za Srbiju. Prolazio sam kroz selo Sutjeska. Kombajn je, čovjek je sa kombajnem žeo na polju. Taj kombajn po izgledu ima najmanje 30-40 godina. Taj kombajn samo što nije stao i verovatno kad stane teško da će ponovo biti pokrenut. Taj čovjek na kombajnu u selu Sutjeska nema sredstava da kupi novi kombajn zato što mu je ovaj čovjek koga gospodin Dragaš, kako reče, naziva bandit, uzeo 10.000 dinara po hektaru. I kome je dao te pare? Dao je za jelke, dao je za fontane, najskuplje jelke na svetu, dao je ljudima koji grade Beograd na vodi i za razne druge gluposti. U tom smislu, ono što sam juče video i čuo na pijaci, srpski seljak nikada nije bio u težem položaju, srpski seljak nikada nije bio ugrožen u smislu da će ostati bez supstance, da će mu Arapi kupiti i ono malo zemlje što ima i da će biti rob, u najboljem slučaju kmet nekog Arapa koga je Aleksandar Vučić doveo u Srbiju, a znamo prvi dolazak tih ljudi koji su danas vlasnici, će biti sutra i PKB-a, da su mu kupili 2 nova Mercedesa u kojima niko u Srbiji nema ni zamisao da može sesti i da ga zaradi od svog rada, a ovih dana na putevima u Srbiji je puno Mercedesa sa rotacionim svetlima i video sam neki dan svitu oko Aleksandra Vučića. Ja ne znam da postoji državnik u svetu koji toliko svite ima kada ide na pojedine događaje. Ima neko na telefonskoj vezi, ali pre toga, gospodine Veselinoviću, da kažemo našem gledalcu iz Novog Sada broj telefona na koji se može javiti kada se radi o novom udruženju penzionera Srbije. Dakle, 065-230-2951. Ja ću evo ponoviti malo sporije ukoliko niste sada baš pri papiru i olovci. Dakle, 065-230-2951, novo udruženje penzionera Srbije. Dakle, tu se može javiti naš gledalac iz Novog Sada, ali i svi ostali koji žele da se priključe ovom udruženju. No, imamo nekoga na telefonskoj vezi, ako se ne varam, kolega Nuši. Dobro jutro. Ovde Milica iz Beograda. Poštovanje, Milice. Pozdrav našoj televiziji i dragoj voditeljci. Hvala. Nedostajali ste nam za vreme ovog leta. Da nije satelitske televizije, verujte, ja ne bih znala šta mogu da gledam, a sva sreća onda čovek zna i šta se u svetu događa, a ne samo kod nas.
jer mi preko naših TV stanica uopšte nemamo predstavu šta se događa ni u našim susednim republikama i državama, a kamoli reko kod nas. E ovako, pozdravljam mnogo gospodina Veselinovića i želela bih nešto da prokomentarišem. Ovako malo je star, nije stvar stara, uvek je aktuelna. Da mi kaže jedno, pre više godina, dok sam još uvek kupovala Blic novine, jedne srede je izašla kolumna koju je Olivera Bećković napisala i u toj kolumni je između ostalog napisala kako je negde bila zajedno sa bivšim ambasadorom Nemačke na nekom događaju i da je on nju pitao kako ste sa zdravljem. Ona rekla zašto, kaže dobro sam. Kaže pa meni je predsednik vaš rekao, Vučić, da ste vi bolesni i da je on vama doneo neke lekove, kaže iz Njujorka. I kaže, ne, kaže, nikakve lekove, ništa nisam tražila. E, sad, želela bih da mi prokomentariše gospodin Veselinović. Kako zapadne zemlje, odnosno evropske zemlje, podržavaju ovo sve što se kod nas događa, kad oni sigurno to sve znaju, kako taj čovek laže sve okolo. Zašto dolaze ovde i hvale kako je sve u redu, kad ovde ništa nije u redu. Znate šta, ja nemam malo godina, ali od kako pamtim za sebe, ovde u ovoj Srbiji nikada nije bila lošija situacija. Hvala vam, Milica, što ste se javili, hvala što ste postavili pitanje. Hvala lepo, doviđenja. A gospodine Veselinović? Imam dva utiska iz dosadašnjeg vašeg gostovanja u emisiji. Prvo je da su vas gledalci jako zaželeli i drago mi je da imaju priliku da i u jutarnjem programu naše televizije čuju, kako gospođa kaže, vesti iz Srbije, ali i sveta, jer pravih vesti ne možete čuti ni na RTS-u, naravno ni na drugim komercijalnim televizijama pod njihovom kontrolom. To je jedna stvar. I druga stvar, utisak mi je kao da smo sva pitanja namestili. Zašto je to tako? Pa zato što su ovo prave teme o kojima u Srbiji niko ne govori. Jeste veoma važno pitanje kako evropske zemlje, evropske demokratije štite, čuvaju i podržavaju diktatora u srcu Evrope. Skoro sam to u jednom tekstu nazvao evropodobna diktatura. Dakle, Aleksandar Vučić je evropodoban diktator. Da li može postojati bilo kakav podoban diktator? Ne može. Međutim, to je naša stvarnost. Zemlje, pojedini lideri u Evropskoj uniji i svetu računaju, bolje je da na Balkanskom poluostrovu imamo diktatora, jer Balkansko poluostrovo nije ono što može ugroziti staru Evropu, to je svakako po njima periferija, ja mislim da je srce, ali po njima periferija Evrope, i taj deo Evrope treba da služi svojoj svrsi. Sada u ovom trenutku možda da bude baza ili logor za azilante koji treba da dođu do granica Evropske unije i treba da budu negde smešteni kako ne bi prešli granice Evropske unije, a za logor vam ne treba demokrata. Za logor vam treba diktator koji će u logoru se ponašati na način kako to logoru dolikuje, da tako kažemo. I mnoge druge stvari treba da budu zaustavljene na granicama Evropske unije. Šta to znači na granicama Evropske unije? Pa znači da oni u nekom narednom periodu ne planiraju da Srbija bude deo Evropske unije. I zato oni tolerišu Aleksandra Vučića koji kupuje glasove, potkupljuje, ucenjuje i koji je ugasio slobodne medije, odnosno javni servis pretvorio u svoj lični servis. Da li je to opasno za Srbiju? To je preopasno za Srbiju.
To znači da će neki ljudi koji žive na ovim prostorima svoj spas tražiti u drugim zemljama Evrope i sveta. To znači da na ovim prostorima će ostajati sve manje mladih i ne bi bili prvi narod koji je nestao. Kroz istoriju su narodi nestajali, samo da podsjetim. Da li je to opasno za Evropsku uniju? To je opasno i za Evropsku uniju. Oni su pre neki dan uveli sankcije za mađarskog predsjednika, odnosno za Mađarsku, sa pretnjom da čak Mađarskoj oduzmu pravo glasa zato što su uništene demokratske institucije. Međutim, oni razmišljaju, Srbija nije deo Evropske unije, verovatno neće biti narednih 10, 15, 20 godina, vidjet ćemo šta ćemo do tada i mi smo taoci takve situacije. Šta Savez za Srbiju, šta opozicija uopšte može da učini na takvo stanje? Može da upozna evropsku javnost, evropske građane, pre svega evropsku javnost i evropske građane, a potom i evropske političare, šta to dugoročno znači za Srbiju, za Balkansko poluostrovo i šta to znači za Evropsku uniju. I ja smatram da ta prednost koju čovjek koji je na mjestu predsjednika, koji se tako predstavlja na mjestu predsjednika Republike ima, u smislu da kupuje izbore i da mu to Evropska unija i svet dozvoljavaju, da je naš cilj da prvo pokušamo da sprečimo krađu izbora u zemlji, a drugi korak jeste da upoznamo evropsku i svetsku javnost da su ti izbori pokradeni ili da nema uslova za demokratske izbore, kako bi probudili svest evropskih zvaničnika i to do sada nije imao ko da radi i ja smatram da je to zadatak svakog od nas i Saveza za Srbiju. Ja bih rekao da je to zadatak i svih onih koji mogu javno nešto da kažu u Srbiji, ali pre svega u svetu. Sve vreme, gospodine Veselinoviću, govorite, Evropa ga uslovno rečeno pušta, toleriše i tako, ali da li je on kontrolisan od strane nekoga ili ima potpunu slobodu da se ponaša kada govorimo o Evropi? Pa, pre svega, ovdje su u pitanju ekonomski interesi, on ima puno para koje su stečene na nezakoniti način. Zamislite sve ove privatizacije koje se sada trenutno dešavaju na netransparentan način i sredstva koja se odlivaju u privatne džepove da bi sutra bili kupovani izbori. I zamislite sve oni koji danas prodaju na crno po Srbiji cigarete, gorivo, dakle, šverc goriva, masovan šverc goriva, naročito na veliko poljoprivrednim proizvođačima, zanatlijama i drugima, je u eksploziji u Srbiji. To građani Srbije ne znaju. Retko ko od preduzetnika, poljoprivrednika i velikih potrošača kupuje gorivo na benzinskoj pumpi. Sve te pare idu u džep, odnosno u džepove pojedinih ljudi koji finansiraju izbore. Dakle, mimo podrške iz Evropske unije, ovaj režim ima ozbiljne prihode od kriminala i taj novac se delom čuva za neke naredne izbore. Dakle, nije samo u pitanju podrška, ne samo u pitanju podrška Evropske unije, već je u pitanju i kriminal i velika sredstva koja se koriste na nedozvoljene radnje kada su u pitanju izbori. Ako se ne varam, imamo nekoga na telefonskoj vezi, meni su javili da vi malo duže čekate, pa vam se unapred izvinjavam, ali želim vam dobrodošlicu u našu emisiju. Dobro jutro. Dobar dan. Pa vidite, samo još nešto relativno kratko, naime. Kažete. Relativno teško dolazim do vremena kad su reprize vaših emisija i drugih vaših aktuelnih emisija, pošto vas nema nigde. Sada ja kupujem neke novine koje ne postoje, u kojima je vaš program. Mislim da vaša emisija mora biti reprizirana i u terminu kada oni koji rade sad mogu da odgledaju. Dobro, imate reprizu u ponoć. Kao i ostale emisije. Znači, program dajte ga svaka dva sata, recimo u 8, u 10, u 12 i kako već,
naš šema programa, onda je ovo repriza, onda je ovo, onda je ono. Želim, što se kaže, se izborite za jednu široku bazu. A by the way, konto celog ovog razgovora, jedino što bi ja želeo, iako nisam ekonomist, ali bi želeo da vidim na šta su otišli 10,5 milijardi evra koje je ova država uzela u tom periodu. Ako je za Novi Sad, vala to se preplatili. Kupili jedno mesto od 10 biciklističkih mesta i ograda oko fizičkog doma i ništa više. E, da. Hvala vam. Hvala vam što ste se javili. Pokušat ćemo da uvažimo ovaj predlog koji nimalo nije loš. Slažem se apsolutno sa vama. Kada govorimo evo, o Novom Sadu i prvi gledalac je bio iz Novog Sada, šta se tamo dešava recimo sa investitorima, tržni centar, promenada, ako se ne varam? Da, prvo još jedna odlična tema o kojoj ne možemo da pričamo jer nas dnevno sustižu teme koje su gora od gore. Dakle, 10,5 ili 11 milijardi ovaj režim je uzeo, zadužio se, odnosno uvećao dug u posljednjih 6 godina. Niko, ali zaista niko, ne zna gde su te pare otišle. I niko nema mogućnost da izvrši kontrolu tih para kada praktično Narodna skupština Republike Srbije, koja bi trebala da bude nadzorna u odnosu na izvršnu vlast, ne postoji u onom svom kapacitetu da ona zaista vrši kontrolu vlasti jer joj je počinjena. Novi Sad. Dobro. Dakle, tamo se dešava nešto za rubriku verovali ili ne. Pokret za preokret je pre 2 godine ukazivao na štetnost činjenice da se u srcu Novog Sada na mestu jedine zelene oaze, pored Spensa koji žele da sruše i pored stadiona Vojvodine koji žele da sruše, na sportskim terenima, teniskim, tu je trebala biti atletska staza i tako dalje, da će se tu graditi tržni centar. Držali smo štandove, davali saopštenja koje većinom nije niko objavljivao. Na štandovima su nas ljudi gledali sa nevericom. Oni koji bi prišli, pitali su nas otprilike, dajte, nije valjda da će se tu praviti tržni centar. Ono, podižete sebi politički rejting. Mi smo slegali ramenima, pošto je tad već bila lokacija i otkupljena, promenjena je namena od sportskih terena i mesta za rekreaciju u tržni centar. Umeđu vremenu je tamo neki objekat koji više liči na kasarnu ili malo pre pomenuti logor. Međutim, nije to tragedija najveća. Investitori, naravno, zasigurno u znanje gradskih vlasti, su temeljnu ploču umjesto debljine 1 metra postavili sa debljinom 40 cm. Dakle, 60 cm tanje. Ja sam pravnik. Ja se zaista u fiziku nedovoljno razumem, a da čitam ovih dana knjigu od Mihajla Pupina. Ali on više priča o svetlosti, manje o sili nagona, po kojoj viša sila u podzemnim vodama gura sada podzemne vode ispod te ploče i praktično te vode isplivavaju na površinu. Pošto su napravili štetu, investitori, verovatno u saradnji sa gradskom vlasti, žele sada da tu štetu prebace na Novosađane. I oni žele da se te podzemne vode sada slivaju, odnosno da se ispumpavaju u novosadsku kanalizaciju. Kapacitet novosadske kanalizacije za vreme sušnog vremena nije u mogućnosti da prihvati svu tu vodu, tu podzemnu vodu, jer bi se zagušila kanalizacija. A tek ukoliko je kiša, Novi Sad bi plivao
pod vodom. Ne samo to, nije to najveća opasnost. Najveća opasnost je kada se sa tom vodom ispumpava i pesak, a liman na kome se taj tržni centar gradi je nastao nasipanjem peska. Dakle, ta voda, kada se ispumpava, ispumpava se i pesak iz grade, koji su neposredno i dalje u blizini tog centra, bi kada tada potonule i popucale, jer je normalno kada se podkopava taj teren da se podkopavaju i zgrade. I mi takvu situaciju imamo danas u Novom Sadu, o kojoj praktično niko se nas iz opozicije ne priča. Ja mislim da je ovo prvi put da je neko na televiziji spomenuo ovu činjenicu. I neki dan, dozvolite, molim vas samo da završim, pošto je u Novom Sadu na vlasti Srpska napredna stranka u saradnji sa Ligom socijaldemokrata Vojvodine. Dobro. I sada se Nenad Čanak uplašio verovatno da će oni prevaliti tu odgovornost na njega i on se prvi put nakon 2 godine oglasio optužujući investitora. Naravno, nije to pismo javno upućeno investitoru, nego Srpskoj naprednoj stranci. Međutim, bilo bi pošteno, ako ne može da izdrži pritisak Srpske napredne stranke, da izađe iz te vlasti koja je katastrofalna po Novi Sad. Da. Gospodine Veselinović, imam jedno simpatično pitanje za vas. Na jednoj televiziji, gledala sam skoro, postoji rubrika Pitajte zamenika gradonačelnik. Sad nekako bilo bi mi logičnije da bude Pitajte gradonačelnika. A ko je gradonačelnik u Beogradu? Ali, Radojčić, je li tako nešto? Pa mislim, vi ste bliže u Beogradu. Ja, verujte mi, ne mogu da se setim. Niste ga videli, ali Vesića znate. I uglavnom, kada treba da se setim njega, setim se jednog sličnog lika sa Kosova i Metohije, pa po njemu se setim imena gradonačelnika. Aha, znam i na koga mislite, ali pitajte zamenika gradonačelnika Vesića, kako znate i pominjali smo ga u ovim emisijama. Šta biste ga pitali sada da imate priliku ovako u duelu, pošto prilike za to nema? Gospodina Vesića ne bih ništa pitao. On je kadar Demokratske stranke, čiji sam ja bio član i koga se naravno svi u Demokratskoj stranci stide. Međutim, svi kadrovi koji su otpali iz Demokratske stranke i neki drugi demokratski stranak otpali, sada su na ključnim pozicijama u Srpskoj naprednoj stranci. I to jeste neki deo nezadovoljstva u Srpskoj naprednoj stranci, što grad i gradove po Srbiji vode kadrovi koji su otpali, poput Vesića, poput nesrećnog Krstića, koji je glavni medijski savjetnik malo pre pomenutog predsjednika Republike, ali bih ja pitao građane Beograda da li su oni dali ovlašćenje nekome da u njihovo ime proda PKB. Pitao bih ih da li znaju da je površina PKB-a otprilike jednaka površini grada Beograda. Pitao bih ih, da li su oni za to da se njihova sredstva ubrana od poreza, prihoda i drugih prihoda gradskih, troše na jarbole, da se troše na sulude fontane, da se troše na skupe jelke i da se troše na zamenu stare kaldrme oblucima iz Grčke da bi se napravila nova skadarlija, o čemu smo svoje vremeno pričali. Na sreću, ti radovi su umeđu vremenu obustavljeni. Ne znači da neće biti uskoro nastavljeni na još gori način. Pitao bih građane Beograda da li su svesni šta znači ne izaći na izbore i šta znači reč, a šta znači moj glas. I u tom smislu smatram da je aktivizam svakog čoveka u Beogradu veoma, veoma važan. Da gradskim poslovima i onome od čemu zavisi svakodnevni život ne bi zavisio od jednog Vesića. Ima nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje.
Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Od danas više nikome ne govorim dobro jutro. Izvolite. Pitao bih gospodina Veselinovića, ako mi odgovori, kad je on došao u Novi Sad, on treba da zna prvo da su limani građeni na pesku. Škola Jovan Popović na pesku. Zatim sve termoceri gdje se provodi centralno grejanje su ugrađeni na pesku. Dobro. I to za vreme žuti dok su bili. Dobro. On vrlo dobro zna šta je radio kao direktor toplane, da je ugrađivao žuti pesak umjesto belog. I prema tome nek se malo pozabavi sa Novim Sadom, još pre nešto je on došao, ko je to kriv? Sad se šalje na Srpsku naprednu stranku. Hvala što ste se javili, evo saslušali smo vas sve do kraja, žuti beli pesak, imali to neke pravo da vam kažem, veze, smisla? Nisam baš previše rekao sam da sam pravničke struke, ne znam koja je razlika između žutog i belog peska, boji, niti da. Je važno, ja gotovo ceo život sam proveo živeći i baveći se temama koje se tiču Novog Sada, iako nisam rođen u Novom Sadu. Međutim, dugo živim u Novom Sadu i znam kako su limani sagrađeni i gospodin iako je hteo da verovatno kaže nešto drugo i sam kaže da su sagrađeni na pesku i znam da će ispumpavanje tog peska urušiti statiku zgrada na limanu i da to limance jako, jako interesuje. Nije čak ni važno da li je taj pesak žuti ili beli. Dobro, hvala vam na ovom odgovoru. Eto, ukoliko želite da pitate nešto, gospodina Veselinovića, imate još 13 minuta. Neko se već javio. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, gospodin Spasić. Poštovanje, gospodine Spasić. Poštovanje. Drago mi je da vi tako gosta imate. Meni je jako žao što ostale televizije sve to ne prenose, te obi da svaki sa budu na svim televizijama. Jer ne može njih niko da uništi koliko oni sami sebe uništavaju. Taj gospodin što pričao predsjedniku da je diktator, mislim da on ne zna šta je diktatura. Prvi čovjek koji je posle njih došao radi domaćinski i to se vidi. Dok su oni bili gomila ljudi ostalo bez posla, rasprodali su sve što je moglo da se rasproda. Sad se udružuju tu koaliciju i ja se čisto bojim da oni ne izvrše harakiri, da se ubiju od grižnje savesti negde na Terazijama i tu bi se mi veselili. Prema tome, i što priča o ovom sadu, vidim da mnogo tema nije stručnjak i što protiv vlasti tako nešto govori, mislim da on nema pojma o demokratiji. Pitao bi ga da je negde u Nemačkoj tamo i da tako nešto govori. Dobro, ali imate vi neko pitanje? Hajde ovako. Ja ne znam šta taj Vučić smeta njima. Gospodine, Spasiću ako se ne varam. Da. Imate li neko pitanje konkretno? Konkretno pitanje nemam. Samo bih hteo da se čuje, da ih puste na svim televizijama i svaki dan će Vučić da ima sve više i više glasova. Dobro, hvala vam. Hvala što ste se javili. Eto, gospodine Veselinoviću, krenuli smo pa su gledalci možda i pomislili da imamo nameštene uključenja, a ovo je dokaz da je kod nas, mi smo slobodna televizija. Da, ja sam razumeo da gospodin želi da mi izvršimo harakiri na Terazijama i razumeo sam da želi da budemo na nacionalnim televizijama. Kad smo kod nacionalnih televizija, niko, ali niko iz opozicije na RTS-u se nije pojavio posljednjih 7 meseci od beogradskih izbora, niti naravno pre tih izbora. Šta to znači? Znači da imamo radio televiziju Srbije kao javni servis, servis svih građana Srbije, koja je postala televizija jedne stranke ili jednog čoveka. To je duboko protivustavno i protiv zakonito. I moj kolega, prijatelj, član Saveza Srbije, član predsjedništva Saveza Srbije, gospodin Đilas je ovih dana govorio
o tome da on smatra da bi sutra, ukoliko dođe do promjene vlasti, neke televizije same po sebi bile ugašene. Samo ukoliko bi se primenio zakon. Dobro. Ja sam svojevremeno predlagao zakon i napisali smo zakon Pokret za preokret kojim bi praktično bile ugašene televizije koje su za vreme svog postojanja od izdavanja dozvole za javno emitovanje na nacionalnim frekvencijama širile mržnju, strah, nemoral, ugrožavale ustavni poredak na taj način. I usput sam rekao da bi to zasigurno bile televizija Pink, Košava i neke slične televizije, pa sam posle toga bio od njih naravno ocrnjen. Sigurno bi to bili i neki pisani mediji, ali ne tako što bi se zakon zvao zabrani Pinka, Košave i tako dalje, nego što bi se samo ukoliko bi se primenio ustav, dakle ustav ili zakon, dobro, dakle dovoljno već postojeći, da. Već postojeći, one bi prestale da postoje. S druge strane, ja smatram da bi ljudi koji vode te televizije trebali krivično da odgovaraju. Kao što smatram da bi krivično trebali da odgovaraju i gospodin Bujošević i gospodin Stefanović, urednik informativnog programa Radio Televizije Srbije, gdje su zloupotrebili javni servis, koristeći javni servis za svrhe jedne stranke, odnosno jednog čoveka. I ne tako što bi se donosio novi zakon, nego samo što bi se primenio postojeći zakon, u ovom slučaju Krivični zakonik Srbije. Da, gospodin koji se javio rekao je u jednom trenutku voleo bi da čuje više opoziciju kako bi gospodin, tačnije kako bi Srpska napredna stranka imala više glasova. Sad što mislite kada su ljudi vidjeli snimak Marka Đurića, ovaj posljednji koji se pojavio, kako je to uticalo na građane Srbije? Ja zaista smatram da se puštanje takvih snimaka koji su parodija na današnju političku situaciju ne dolazi slučajno. Stvarno? Da. Uvek kada imaju problem da nešto objasne i kada smatraju da su napravili pogrešan korak, a ovoga puta je to bio odlazak Aleksandra Vučića na Kosovo i Metohiju, totalno promašen i u strane javnosti ocenjen da nismo čuli od njega ništa novo i da je njegov dolazak na Kosovo i Metohiju možda u jednom momentu bio namenjen da se saopšti ljudima koji tamo žive da on predaje Kosovo i Metohiju Albancima, ali da se umeđu vremenu desilo nešto što ga je u tome osujetilo. I on tamo nije rekao ništa novo i onda je trebalo izvući iz fioke skandalozan snimak Marka Đurića u kojem se on izruguje sa novorođenom decom, sa majkama, sa ženama i generalno sa građanima Srbije. Pušten je taj snimak da bi se zaboravilo i da se ne bi pričalo o ovom prvom problemu. Kao što se ovih dana, kada je predat Arapima PKB, dobro, desila smešna scena koja nam se ceo svet smeje, pa je navelo i Međunarodnu organizaciju perača prozora da reaguje. Gde je Aleksandar Vučić rekao da za svakih 10 sekundi jedan perač prozora pogine perući prozore, da bi opravdao pored PKB-a i to što su dva radnika poginula tog dana na nelegalnom i neustavnom projektu Beograd na vodi. I građani Srbije bi trebali da znaju da kod nas je za dva dana poginulo više građevinskih radnika nego u Sjedinjenim Američkim Državama perača prozora za godinu
dana. Međutim, mi nemamo slobodne medije i ovo je retko mesto na koje možemo da kažemo nešto o stvarima koje nam se dešavaju. Mi smo danas spomenuli neke. Dugo se vidjeli nismo, ali drugom prilikom nastavit ćemo, gospodine Veselinoviću. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme. Hvala i vama. Poštovani gledalci, u nastavku programa slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Vidimo se brzo.